kažem. I sad mi smo ovo uradili, ne morate, ovo onako da napravimo u dvije boje, da bi bilo interesantnije, ali generalno ja ne volim ove veštačke boje, tako da i ne morate, ali vidjet ćete kakav sad dobija neki izgled zeleni. Kao kumene bubone, a opet je zdravi od kumene bubone, ali je to ipak znači dobili smo zelene i crvene.